Pa dobro, gde je ovaj kljak? Trebalo je da se nađemo ovde na pola sata pre starta, a njega nema. Bolje da ga ja pozovem za svaki slučaj. Kljako, pa ti još nisi krenuo. Jok ja. Pa čoveče, ramaton počinje za manje od pola sata, ti si još kod kuće. Ej, Kljako, ajde učini mi jednu uslugu. Jok ja. Aha. Pa kreni već jednom. Aha. Maraton! Još 25 minuta, stići će valjda. Ima još 22 minuta, stići će. Još 20 minuta. Osamnest minuta. Još 16 minuta. Ajde bre, Kljako. 13 minuta. 10 minuta. 8 minuta. Pa ne mogu više da ga čekam. Morat ću da krenem. Stigo. Pa gde je sad taj Bagi? Aha, eno ga. Bagi! Kljako! Kljako, najzad si stigao. Pa gde si do sada? Tu i tamo. Kljako? Maraton? Aha. Ajde bre! Aha. Koja gužva? Aha. A Bagija, a šta će ona kola hitne pomoći tamo? Gde su? Pa tamo. Aha. Pa, to je za one koji se premore tokom trke, naravno. Pa. Jesi li spreman? A šta je kao tebi? Oj, ja sam se umorio.